A onda? Redi. Sve, me slušate bre vi, jebemo susta. Da. Slušam te. Onda, sljedeći put kad budemo snimali, brišemo ove prve četiri trke, ove što smo sada igrali, brišem ih. Dobro. I igramo, nastavljamo dalje samo. Važi. Iz ove playlista u sranju. Bem ti trke. U redu. Ja, opet neke planine. Pošto nisam bolesnik, ja se odmah sklanjam od vas i distanciram se. Zato što niste normalni kao ljudi, kao osobe, kao karakteri. Jer vidiš ti šta radi ova budala, jel vidiš? Kako si me eksplodirao, ne razumem. Vidiš šta radi ova budala, a? Kad to puca pravo, ne puca ove sa strane. Ne puca sa strane, ništa. Todore. Ja, koliko si ti kruga ostavio? Pa dva kruga, kao i uvek. To je neki standard. Pa, aha. Šta je čuvaj, puklo ovo, molim vas. Ne znam ja šta je tu puklo. Vidi Mičuleta. Ne! Mičuleta. Evo te, Mičuleta zvuči ko neko italijansko žensko. Pa, Nicoleta, mislim, kako zove ona pesnikinja? Julieta. Ili ono što piše knjige, ne, ovo je pesma. Ima neka Nicoleta, nešto, ne pominjam šta. Jo, eno vidio sam je. Majmun. Šta? Stavlja. Ko? Pa stavlja. Ko, ja? Pa, si puk. Pa ti jesi, pa ti jesi, pa ti jesi! Pa ko jeste? Kakav retor, bre. Kako se obožao. Sad ću ja da pravim. E, ovdje ćemo da ostanemo. I opet na istu foru, Todore! Jel ti znaš da je ovo apsolutno isti wall ride kao i onaj od malo pre? Jebeno! Jebem ti wall ride! Ne! Jebem ti. Isti volaraj kao i malo pre. Ne mogu da veram. Jebem ti volaraj da ti jebem, volaraj da ti jebem. Ja bolesti u glavu ja! Ovo je još gori bre od onog. Šta je ovo strašno, evo te strašnoća. Aj sad molim te. Znači skoncentriš, skoncentracija. Da ne bi... Ma daj bre jebote ono maturi, koje su ti to fore jebote. Kako padamo brate, ko kiša. Ko je to prešao? Todore! Jesi prešao? Možda. Kako vreter, brate. Ne mogu da verujem, brate. I ovaj je prešao. A pušite mi kurac, bre, ubojci. Evo, sustavno, bolestno, bravo. Ja sve ove iz prve prelazim, brate. Ja ne znam šta je tebi, Mihajlo. Treba da zagreješ prstić. Aj ti s bombama, siso, da se smiriš, mali. Dokučile su mi više te tvoje bombe, mali. Te prcate, one podjebalačke bombe. Napušiš mi se kurca, znaš. A mrš. Ej, bandera! To ovo, ljubim ti banderu. Pa koliki je bre ovaj vanraj, koliko ima se vozi ovdje? Ovo još ne prešao. Skrenu, na kraju skrenu. Si prešao? Brate. Ajde. Ajde, gas. Živiti da ti jebem. Evo, mentol mali. A što si stavio bombu, to me samo interesuje. Ne znam, jel znaš i sam zašto si je stavio ovdje? Ja vidio. Na sred livade je stavio. Ja vidio. Jesi prešao, Mihajlo? Ja vidio. Mihajlo, jesi prešao? Nisam prešao! Ne mogu, brate, zato što mi Zentorno mi udari, brate, u ovu jednu, u ovaj blok. Ovaj jedan blok mi udari. E, zato sam ja uzao te 20. Šuvraži u mater, jebem ti bolesno u glavu. Prestao sam, bre! Bra. Tek sad! Nemoj da eksplodiraš sad ovdje, molim te. Dobro je. A sa sustro, sine, pretrnuo sam sad. Ode bandera. Ti jebem mater. I još jedna. Ajmo sad. Bombe, a? Hoćemo tako da si igramo? Ne! Sine, kolika je bomba, vidio sam je. Pa to je Todor sve nabacao, to je sve Todor nabacao. Da. Osmijem ti kažem. Aha. Joj, vidi bolest! Ajde. Pardon. Šta će mi Nikola i kuća sa spratom, kad ja volim jednog sa debelim vratom?
pa me često moli do kraja masažu. Oteraj mi, oteraj ko Zentorno u garažu. Ispravljaj! Šta se bre ti, Todore, nešto tu kao nerviraš? Kao nervira se on prvi, jebote život. Jesi prvi, pa siso? Zato što ovaj... A šta se nerviraš, majmune, šta se ti... Jesi pa prijatno? Pada! Stresiraš. Jel padaš? Pada, pada, da. Pada vlada, šta to pada? Pada vlada, već su mnoge pale vlasti, ja ćeš i ti, dragi, pasti. Uuu, a si pao tačno na krov, brat. Od kući. A mora to neko? Joj, vidi bolesnika. Sam uvatio point. Jel da nisam? Nisi uvatio point, ali jebi ga, tu si ti oma, tako da ti... Ništa ne škodi. Šura. Još jedna! Ne! Promaši skretanje. A te što vozim u tom smjeru? Promaši. Mrtvo! Kako da pređem ovo? Todore, na šta mi piše, e? Šta? You are dominating Todor. Eno, vidim je, vidim je. Dominiram te, Todore, dominiram te, maturi, e. Ajde, trči, ma, trči. Dominiram ti, bre. To je moja keva, jebote. Jo, jebote, živote. Jesi prešao, Mihajlo? Šta, prešao, vozim ovdje pasmo. Ja, pa Mihajlo, pa ti ćeš biti... Dobro, voli me kurac, vidi ga ovaj završio. Sisa jedna, ne mogu da verujem koji retar. Ne mogu da verujem, jebote, koji retar. Bolesti u glavu, koji usar. Pogledaj! Neću da spuštam više auto, nikad u životu neću ga spuštam. Sad odmah, posle ovih trka idem da ih podignem. Jesi stigao do wall rajda? Bem ti amortizere da ti jedem što zakačem. Jesi stigao do wall rajda? Stigao sam do wall rajda i ne mogu da zakačim ništa na wall rajdu. Zakačim ti sidu da ti zakačim. Šta ti mućkaš ustima, majmune? Pa Rosa, to mora osveženje. Ja ti svršio usta pa... Jebote, nešto me rame. Vozi, vozi bre pa... Ne mogu, ne mogu, nervira me. Šta mu ga radiš, von ide. Puši bre kurac, bre, jebem ti vol rajde. E, ali ne možeš da klikneš G u cilj. Nije ovo G, nije ovo na G. A, dobro. Jesi prešao, Mihajlo? Čmekira. Mihajlo, jesi prešao? NE! Kad ćeš? Neću! To što... Proximity mine! Brate, a šta vi radite vi? Pustite gas ovdje, šta radite? Ovdje, ne, ovdje te čeka neka pedala, brate. Čekaj, vi pustite gas, sam ne razumijem. Ne, ja samo pun gas i to je to. Ovdje te čeka neki majmun, nešto, ne znam šta hoće. E, pa prešlo sisa, alo! Pa konačno, šta si ti nerviraš, majmune? Šta se nerviraš ti, jeli? Pa ja sam obaveštaj na službu. Pa kako? Vidi gdje sam upao ja! Aha, dobro, mogu da izađem. Ajdi bre, u Božiju mater. A kurac, jebem ti mater bre, bolesnu glavu da ti jebem. E? Kako nisam pukao? Aha, to je moja granata. Vozi, stotno. A šta radi ovaj Leonid? Ja ušao sam u cilj slučajno! Joo, neću ovo! Majmunčino? Mogao si ti pre dva dana da uđeš u cilj i nisi. Znam, zato što sam hteo raketom da te puknem, da te raznesem. Opet bi si spalio zato što bi ja ušao u cilj. Ne bi ušao u cilj, ja bi te pukao pratećom raketom. Ne, pukao bi te raketom pratećom. Raketom pratećom. Ne bi dobio DNF, to ću da ti kažem. No dobro, šta, kakve veze. Samo čekam da nešto progovoriš, siso. Šu božio mat. Lajkića. Ajde! Lajkića. Lajka. Ben ti trkuje. Todore, sad te pitam jednu stvar, jesi koristio miš na wall rajdu? Jesi gledao na gore? Ne. Nisi? Ne, samo ovako, lagano. Jedna ruka, druga ladi jaj, tako, u vazduhu negde, a ova, znači, samo voziš. Dobro. Ajde, hoćemo da izlazimo odavde. Ne, aj još jedno. Aj još jedno. Snimam. Ajde, još jednom, ali ne moraš da je ubaciš, ajde, ugasite snimanje čisto ovako, jadno. Pa ne, ajde, nek snima, pa koliko snimi, snimi. Dobro, ajde. Dva kruga, jedan krug. Dva kruga. Sad ću ti upalim. Vi ne možete trafika se upali. Sad ću policiju da upalim. Ti je lepac, ja to. Nemoj trafik. Nemoj trafik. Pa nisam stisao redi, ali radi. T20 znači auto, brate, majke. Šta T20 znači auto? I ja odmah wall ride, neki oboleli. Ja, ovo je onaj retardirani, bolesni u glavu. Ti jebe materija. Pa ne point! Majmune, beži, pa šta radiš? Evo ti molotov. Kako si prvi, ne razumijem, šta radi Mihajlo? A, vrlo, ej, da.
Sjećam se. Jo, ovo ispostavlja mine, sise. Ovo je mutova trka, mnogo, šlogirana je. Ovo je trka sine, znači ne znam šta je ovo. Si prešao? Trka za šlogirane. Kako je ovo, jel ovo je, ne, jel idem ja na ovaj wall ride uošte? A, ideš. A, čudi se što ti piše wrong way. Da. To je normalno, zato što je wall ride veliki, onda ga igrica konta kao da igraš u kontrasmeru. Ajde, okreni se. Gde letiš ti? Matori, jebote, brate, ono, jebem ja point. A sam se ja sjebao. Beš! A što si retar, brate? Dobro, neću više, ajde, neću više. A jedi govno. Kratka trka nije strašna, boba je, ajde. Jedi govno. Govno. Kakav retar. Opet. Pa kako bre pogodiš svako mi... NE BANDERA! Sjeba me bandera, da sam ja šlogiran u ruke. I ja, policija. A sam se ja sjebao što se ja tebe pucao sad. Aj, dobro si! Dobro! Što ste vi radili, djede? Pogledaj. Pucaj, pucaj! Mrš u pičku materin. Dobro, idi u kurac tada. E, znaš šta? Šta? Ne sviđa mi se ova trka, ova dobija dislike od mene. Što? Zato što... kod ove trke... Valja, dobra je. Znaš zašto? Zato što kod ove trke ne možeš ništa da sjebeš. Mislim, imaš ovaj lagani wall ride. To ako si prvi, ti ćeš celu trku biti prvi i ne možeš niko ste stigati. Neć. Pa dobro, vidjet ćemo. Jedino ako u drugom krugu zgaziš na Micheletovu minu. Pa na primjer. Pa da. Sad ću ja vozim po ranicu. Joj! Pored puta, neću možete da vozim po... Tamo da trebam. Gaz, gaz, cnc, gaz, gaz, cnc, gaz, gaz. Možda mogu ovako da pređem, a? Cnc, gaz, gaz, cnc, gaz, gaz, cnc, cnc. Koriste najdalju kameru da vas ne bi častio. Da bre. Jebe mi ti wrong way, više smaram, ne vidim pola ekrana. Bolesni wrong way. Što ti bre smetar bre wrong way? Da li si ti realan da ti smeta ovo? Jo, ovaj me stigo, e! Ko te bre stigo? Ma, jedi govna bre. Pa, Leonid. Jedi govna bre. Ljenjid! Ljenjid! Ne! Sad se plašim, sam na kraju pao! Dobro je. Sad se plašim. Sam na kraju da padnem. Pa, kuda da idem? Ja sam zaglavljen ovde. Pa, idi tuda. Pa, pogledaj bolestinu! Što, šta? Pa, prevraći se mrtvi auto. Bolesni. Pa, kad ne znaš. Mina, sine! Eto. Šta klik... Šta znašao to? Šta klik će te? Levi klik od miša Logitech. Ja, će meni biti zanimljivo dok ja budem ovo editovo sine, a? Ovo je strašno. Miš Logitech. Todora, će ti da editeš ove trke? Miš Logitech. Molim te. Miš Logitech, dobro je Miš Logitech. Dobro je. Ovo što ti da ideš u ove trke, jeli? Ma mlaze? Ne. Neće, što? Što? Ringlov. Uđi. Ringlov. Viš kako je loži, kamela ide, a? Ovo je ušao cilj, vratno, da? Jasno. Kako vozi, Ringlov. Dujo, jel ima neka mina? Ima na kraju mina, ima. A ne, ja sam nju eksplodirao. Eksplodirao sam. Opa. Viš kako ja pucam, pucam. No, viš kako si treći, je. Nije strašno. Znate koliko snijamo? Viš kako si treći, jebote, znaš da smo brzo snimili ovo, zato što nema onih bugova između trka i to. 47 minuta, 47 minuta snijamo.